nego još jedna lepa igra. Dobrodošli! Slova se brzo i lako uče, nek te zbog toga brige ne muče. Kad slova naučiš, bit ćeš bez brige, jer ćeš ući u svet znanja i knjige. Na početku škole i nek znate svako, kogod gazi travke, da je vrlo lako jedan bez popravke.